dobrodošli u specijalnu emisiju Zvezde Grand Specijal, jer slavimo 25 godina Grand produkcije! Tako je, ja delim ovo oduševljenje zajedno sa Sinišom. Poštovanje, dobrodošli. Jako se radujemo što vas vidimo i jako se radujemo što ste punih 25 godina sa nama. Puno vam hvala na tome. Hvala i vama, poštovana publiko. A Siniša i ja danas imamo specijalnu scenografiju, jer Grand produkcija upravo tako i zaslužuje. Tako je. Fantastični gosti, fantastičan program. Tako da, jeste spremni? Tako je. Pre nego što uđemo u zabavni deo programa, Siniša i ja smo dužni da vam damo neke osnovne informacije o nama. Osnovana 30. oktobra 1998. godine, Grand produkcija je kompanija koja se bavi muzičkom i televizijskom produkcijom i kompanija koja je dan danas dom najprodavanijih umetnika iz oblasti muzike. A naša izdavačka kuća producira i najgledanije televizijske emisije Zvezda Granda, Zvezda Grand Specijal, Nikad nije kasno i Praktičnu ženu, koje beleže neverovatne i najbolje rezultate kada je reč o gledanosti. Tako je. Svake godine, od kada se emitovala prva emisija, što je bio Grand Show, koji se emitovao daleke 1998. godine, i to 3. decembra, sve emisije doživljavale su promene, pa danas imaju savremeni, digitalni i vizualni identitet, koji u potpunosti prati svetske tokove kada je o svim televizijama reč. A pazite sada! Zbog toga predlažem da se zajedno podsjetimo kako je bilo daleko, daleke 1998. godine. Počinjemo! Dame i gospodo, počinje Grand Show. Poštovani gledaoci, dobroveče, dragi gosti, kod nas ovde u studiju 3 televizije Pink. Naravno, sve muzičke numere večeras bit će začinjene onako kako to i red je u emisijama Grand Showa, uz pratnju orkestra Bokija Miloševića. Dobroveče i dobro vi nama došli. Do sreće daleko, do Boga visoko, ne ostavljaj me sad kad si me ranila duboko. Ja ne krivim nikog, jednostavno nije nam se dalo. Ali tako želim da te noćas zaglim još malo. Sve je moje tvoje, samo reci, ne pitam za cenu. Ništa nije skupo kad kraj sebe imaš pravu ženu. Ne, ne živim sama, ljubim druge da plačem ja, a ne od druge, verujem u sebe. Nisi mi više bio, mogu i bez tebe. Prokle bio Grand Production. Jao, a sada jeste spremni za nešto? Čovek koji je ovde uvek dobrodošao u našu produkcijsku kuću, koji je prijatelj 25 godina. 3, 4, sad. Željko Samardžić! Dobra zna su zelene, tvoje oči nevine. Hoće da me promene, da mi se život okrene. Dobra zna su zelene, pa rade svašta od mene. Što nikom nije na svetu dom, pa štedi preko noći je pošlo za rukom. Izvolite, Željko, dobar
dobar dan, da, dobrodošli. Kako zadovoljstvo. Koristim priliku, naravno, da vam čestitam 25 godina Granda. I da se zahvalim Grandu, što je u velikoj meri učestvovao u stvaranju moje karijere, u održavanju moje karijere. Kad god je trebalo, kad god je nešto bilo presudno, Saša Popović pred svih se uvek setio i da me pozove i u važne emisije, novogodišnje programe. Tako da sad nekad sa setom pogledam neke snimke iz... Neke snimke. Ja, videli smo vas malo pre 98. Da. A ja koristim priliku da vam se u ime Gram produkcije i u ime svih zaposlenih u Gram produkciji zahvalim na saradnji i na izuzetnom doprinosu koji ste dali našoj hvala. Produkciji. Ovo je zlatna plaketa za vas, Željko. Hvala vam puno. I ne hvala postoji... i vama mnogo. Tako je. I sad ono što gledalci najviše vole. I čestitam vam 10 godina emisije, to se zaboravim. Hvala puno, Grand Televizija slavi 10 godina. Ja ću vam ovo uzeti, daćemo vam posle. I što bi rekli, dame i gospodo, Željko Samačić! Hvala. Moje duše ove noći stoje porušeni bedemi, dobro bi mi došla u samoći kao proleće sa jeseni. Nigde mi više nije dom, je srce vezao sam lancima, a ti još teraš sve po svom i štikle trošiš po sokacima. Na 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 na, štikle trošiš po sokacima. Na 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 na. Nisi ti za male stvari, lutko moja rođena. Razni su bulevari bez tvojih koraka. Svojom rukom raspali iskro ispod pepela. Što da druge šetaš tamo gde bi sa mnom letela. Žena, a pod kožom ti mi ostaješ, sad nijedna tvoje oči nema. O Bože, kako mi nedostaješ, nigde mi više nije dom. Ja srce vezao sam lancima, a ti još trebaš sve po svom. I štikle trošiš po sokacima, na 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 na. Štikle trošiš po sokacima, na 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 na. Pobednički, evo doći ću s ove strane.
čuvam vašu zlatnu plaketu. Hvala mnogo. Hvala vam još jednom, Željko. I da se družimo minimum još 40 godina. Pa, posle ćemo se dogovoriti. Hvala vam, Željko, puno. E da, dragi gledalci, vi znate da je Grand Produkcija proizvela toliko interesantnih emisija, toliko je tu bilo voditelja, toliko raznih priča. Kakva imena, se sećaš? To je ludilo. Ja se nekako osjećam i počastvovano što smo ti danas na sceni gde je bio jedan, recimo, Minimaks. Da, i gde su počele sada velike zvezde, a bile na samom početku. Tako je. Hoćemo da pogledamo kako je to izgledalo nekada kada je Minimaks bio voditelj jedne sjajne emisije, a kada su tada mlade zvezde, danas velike zvezde, bile na njegovoj stolici za intervjue. Da vidimo. Da vidimo. Nova zvezda, ali sve popularnije i popularnija, Seka Aleksić. Seko, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Da, mnogi kažu, kaže, Seka je dobra mačka, ja kažem, ma pusti, reko, ona je moja slaba tačka. Šalim se, naravno, ja tebe obožavam, kao videla si sama da te ljudi vole. Ajde da se predstaviš prvo, jel da, red je, mislim, kad si rođena, gde, u koliko sati, u kom znaku, verujem u znaku ribe, a? Hvala, ovako, rođena sam 23. aprila 1981. godine, u Zvorniku, u Bosni. Hvala. Bik sam u horoskopu. I to je to. I to je to. Stojo, dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došla. Bolje vas našla. Da li obećaš da ćeš govoriti samo istinu, jer to je stolica istine? Samo istinu i samo istinu. Da čujemo tvoje pravo ime i prezime. Stojanka Novaković. Dobro, horoskopski znak. Blizanac. Rođena pre više od 20 godina. Da. Tačan odgovor, fino. Da. Kako ti tumačiš ovako brzi, ja bar smatram, meteorski uspon na estradi tvoj, ovako brzu popularnost? Pa, pre svega da se zahvalim ovakvom divnom aplauzu, na divnoj najavi, da pozdravim naše gledaoce i možda, evo, ja bih jedala, možda dobre pesme, možda dobro pevanje i možda zato što ovaka, zaista najbolja kuća svih vremena stoji za mene. Kada su Seka i Stoja zapravo počele svoju karijeru u ovoj kući. Da, ali što je najinteresantnije, sve se to dešavalo. Istorija se dešavala baš na ovoj sceni. Tako je. Mi smo scenu i scenografiju menjali iz godine u godinu. Trudili smo se da pratimo i svetske trendove, ali imali smo i takmičenje Zvezde Granda koje nam je donelo jednu fantastičnu pobednicu. Milica Todorović! Pijem da započne noc, drugo pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi, stare za ljubavi, nove sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo li da jesi briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. Koliko si lepa, Milice! Hvala, ja pričam u mikrofon, da. Da, hvala. Dobro vam došla. Bolje vas našla. Ti se dopadaju, ove zvezde su isključivo zbog vas. Jako mi se dopada. Publiko, dobar dan.
Milice, ti si nama osvetlala obraz kada si pobedila u Zvezdama Granda i kao predstavnik Grand produkcije krenula da svoju karijeru razvijaš u nebes. Boga mi, širom sveta odmah. Širom sveta. I to su bile i neke glumačke bravure. I tvoje ponašanje, tvoj pozitivan stav prema životu, prema drugim ljudima. Sve je fantastično. Prava pravcata zvezda. Pa, hvala ti na tome, Veco. Pa, jeste, tako eto, je. Ja sam imala tu sreću zaista da se prijavim na audiciju za Zvezde Granda. To su mi bila velika vrata, onako na ulazak na ovu veliku scenu. Nemaju svi tu priliku. Imala sam sreće i ti da pobedim sa 14,5 godina. Ali, Boga mi, nije bila sreća. Bilo je zasluženo, pevaš kao sam slavu. I... A to valjda kažu, ono, kako ti je zapisano, tako će ti biti. Tako da je Grand produkcija moja druga kuća. Ovde sam kod vas koliko već kuku meni, 20 godina. Ti 20, a mi 25. I čestitam vam na 25... Čestitamo i tebi. Na 25 godina Grand produkcije, postojanja Grand produkcije i želim da trajete još dugo, dugo, dugo i da se ovako lepo družimo i da pevamo. Tako hvala je. Lepo, Milice, a ovo je jedna zlatna plaketa za tebe od Grand produkcije. Izvoli. Hvala ti, hvala ti, da. Ovde piše da ti se zahvaljujemo na saradnji, na lojalnosti, na prijateljstvu, na uspešnoj saradnji koju smo svih ovih godina imali i da se družimo još mnogo, mnogo, mnogo i kad Siniša i ja jednom ostarimo, ali tako Siniša, ti nas pozovi na... A nećemo nikad ostariti. Nikad. Ti nas za svojih 50 godina karijere pozovi na neki svoj nastup. Daće Bog. Daće Bog. Hvala vam. Ajde, čuvamo ti to. Milica Todorović. Milica za vas. Nema tih para da osmeh sakrijem sa lica. Ceo svet sam pod štiklama, ceo život na iglama. Pa donesi piće curama, neka vide svima svakoj po tri. Prvu pijem da započne noć, drugu pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi, stare za ljubavi, nove sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi, briga me. Po tri pića za najlepše sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. Vidjet ćeš samo da me nemaš. Ceo svet sam pod štiklama, ceo život na iglama. Pa donesi piće curama, neka vide svima svakoj po tri. Prvu pijem da započne noć, drugu pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi, stare za ljubavi, nove sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi, briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. Štiklama, ceo život na iglama. Pa donesi piće curama, neka vide svima svakoj po tri. Prvu pijem da započne noć, drugu pijem jer nisi više moj. Treću čašu za ljubavi, stare za ljubavi, nove sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi, briga me. Po tri pića za najlepši sto, ako nekom smetam, a briga nas za to. Drugu pijem da započne noć, drugu pijem da nisi više moj. Treću čašu za ljubavi, stare za ljubavi, nove sve čaše nek se slome. Prvo nisi preboleo me, drugo i da jesi, briga me. Po
tri pića za najlepši sto. Ako nekom smetam, a briga nas za to. Pa bravo, Milice, bravo, Milice, naša devojčice lepotice. I ponos se naš, ti zaslužuješ ovo. I samo budi pobednik i dalje i mi te pratimo i navijamo za tebe i sve snage. Vruće mi ja, pa 25 godina, čoveče. 25 godina, otopili smo se u grandu. Godina, mi smo Milice. Grand produkt. Hvala lijepo, ti puno, hvala ti najljepše, ideš tamo, da? Hvala. Milica, samo da ne propadnem kod Dragana samo Kapića. Polako. Milica sa svojom zlatnom plaketom koju je apsolutno zaslužila, ide dalje. A Siniša i ja idemo dalje u Vremeplov i kroz grand produkciju. Jao, se sećate? Transformacija. Koliko je to bilo lepo. Jednom ćemo se ti i ja transformisati. U šta? Pa šta želiš da možeš budeš? Možeš ti štrumpeta, a ja Gargamel. Je li to bilo nekad? Ajde, da pogledamo. Da pogledamo, idemo. Od kopčaj dume vruć je dan. Ma dečko, hajde oladi. A kad bi imao prazan stan. Ma dečko, hajde oladi. Bude kad ti ljubav zapali, a ti naruči je. A kad mene ne bude, preporuči me. Reci da sam trpela od svih najbolje. Da nad meni lečiš komplekse. Barcelona. Svetu. Drugari smo i boemi, za žene smo supermeni. Sve činimo mi za žene, radimo i po tri smene. Ti si moj greh, što me manje voliš, više voliš. Ti si moj greh, koji mi krade uzdahe. Pomešaj ove noći crnu i zlatu, po mojoj koži stikaj kao. Bila preteča svih ovih savršenih, savršenih transformacija. Nije da se hvalimo, ali sve što danas gledate na svim televizijama zapravo ste videli i pre 25 godina u Grand produkciji. Pa što da se ne pohvalimo? Tačno, tako. Kad je to istina. Ne, rezultati pokazuju rezultati svoje i trajanje. Pokazuju, jeste. A sada da imamo čaše, da polovimo ja, neku čašu. Koliko bi bilo divno, jer je sa nama jedna regionalna zvezda, neko koga vi jako, jako volite, a ko je veliki prijatelj Grand produkcije. Sa nama danas Aco Pe! Da si tu bar noći ove, da si tu jedino moje, da si tu da oči dušu odmore. Da si tu bar ovog trena, bila bi za sva vremena. Uvek doteran, uvek zgodan, uvek dobro obučen i uvek dobro raspoložen. Aco, hvala ti što si danas sa nama. Hvala na ovom pozivu, meni je čast i zadovoljstvo da sam sa vama danas ovde i to oko tog sređivanja, ti si me izmaltretirala. Nemoj da mi dođeš slučajno u neko jak. Moram biti pa vidite ovo. Ne, ne, uvek doteran, uvek. Kako i priliči zapravo ovakvom jednom događaju. 25 godina Grand produkcije, a ti si sa nama upravo toliko. Ja vam želim svu sreću ovog sveta i želim vam da trajete još... Ajde još 50, na ovih 25. Dogovoreno. Dogovoreno, a ja želim da ti uručim ovu zlatnu plaketu za izuzetan doprinos razvoju Grand produkcije, jer zahvaljujući tvojim pesmama, tvom imenu i prezimenu i tvom odnosu prema nama i prema poslu, Grand produkcija je danas ispisana zlatnim slovima u muzičkoj sceni. Hvala vam na ovoj divnoj plaketi, ovako, zaista. Ovako da nas naš Munja isfotografiše, da imamo sve za uspomenu. Tako je da se sve lepo vidi, da. Jeste. Najavljujemo, uskoro ti je koncert 1. juna u Nišu, je li tako? Prvog Niš, a onda sve kreće dalje. Ali pre 1. juna ide album. Ide album. Da... Ptičice nam šapuću, moramo da priznamo da smo nešto čuli, da će ovo biti tvoj album života, reklo bi se. Ovidjet ćemo to, zavisi od publike i od onih koji
budu to slušali, ali ja se nadam da će tako da bude i verujem da neće imati razloga da bude drugačije. Zadovoljan sam, tu sam u studiju, završavam, privodim kraju, nešto još spotova da se snimi i to je to. A do tada? Pesma. A do tada slušamo Acu Pejovića. Hvala. Bar ne žuri, ne gledaj u sat, ne donosi račun da se plati. Ako možeš vreme, vrati unazad, da je vidim život ću ti dati. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživim ne znam da ću moći. Konobar ne žuri, ne gledaj u sat, još je rano kući da se krene. I svetla priguši, tvoj brat, da u mraku gledam oči njene. Ne pitaj, ništa ne pitaj, već za njene oči još jednu natoči. Ne diraj, ranu ne diraj, da preživim ne znam da li ću moći. Svaka čast. Evo tebi tvoje zlatne plaketa. Hvala ti puno što nas činiš ponosnim i što ovu produkciju činiš onako zvezdećom. Hvala i vama što postojite i što ste uvek uz nas, odnosno uz mene i moje kolege, tako da... Držimo palčeve za album, držimo palčeve za koncert, pratimo te, navijamo i dobrodošao si nam uvek. I vidimo se kad bude zlatna. Kad bude zlatna, dogovoreno. Aco Pejović, hvala lepo. Aco Pejović za vas, hvala puno, divno. Ja mislim da je ovo jedno fantastično popodne i veče, šta kažete? Sve je lepo. Da, mnogo kada smo sve sumirali ovo što je urađeno u Grandu, onako u delićima, bude se neke lepe emocije. Jeste. I ja gledam ove lustere, ove kristale, ove zvezde i nekako me podsjeća na Novu godinu. Da. E se sećate novogodišnjih, onih fantastičnih Grandovih emisija? Hoćemo se podsjetimo! Znači, nova godina i kako je to samo radio, još uvek radi. Saša Popović. Idemo.
dalje? Što ste pokisli toliko? Pa sve vam Dačić dao da jedete, da pijete, sve imate. Pa jeste, Salveta, ali šta sad vidi? Svake godine isti problem. Ima da se klopa, ali nemamo muzičare, nemamo pjevače, nemamo ništa, razumeš? Yes. E, golo, guzio jedna. Evo ti. Kafu mi draga i speci, baš kao da je draga dušo za tebe. Neko voli crne oči, neko plave boje, a ja jadna ne razumem, volim oba dvoje. Neko voli crne oči, neko plave boje, a ja jadna ne razumem, volim oba dvoje. Cojle, manojle, dig, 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 radojle. Cojle, manojle, dig, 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 radojle. Dođi mi, dođi, dragane. Čekat ću te dok zora ne stane. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, sreća rođendan! Sreća 25 godina! Koliko smo samo euforični i srećni, i to se vidi, da. Jeste, ovo smo se podsjetili fantastičnih novogodišnjih programa Grand produkcije mnogih legendarnih pevača koji su sa nama, a neki, boga mi, i nisu, nažalost. Tako je. Ali danas je sa nama jedan fantastičan dvojac. Veoma uspešni, veoma popularni i nama jako dragi prijatelji, takođe, Grand produkcije. Legendarni estradni par, Zorica Brunclik i Miroljub Anđelović. Ne volim, ne volim i da bez tebe živim, jer ti me putem sna. Nosiš ko košava. Ne mogu da te ne volim, ne volim i da bez tebe živim, jer ti me putem sna. Nosiš ko košava. Poštovanje, draga Zorica i dragi Miroljub. Dragi ljudi, dobrodošli na našu proslavu, na naše slavlje, ali hvala vama što ste nam učinili tu čast da budete deo ove produkcije svih ovih godina, da se lepo družimo, volimo, da žiriramo, da osvajamo neka fantastična mesta na festivalima, da budemo prijatelji i da se i privatno viđamo. Tako je. E, meni se najviše sviđa ovo poslednje. Ovo poslednje, tako poslednje, je. Da. Tako je. E sad, ja želim, hoćeš ti prvo Zoric? Naravno. Zorice, Grand produkcija, zlatnu plaketu vam dodeljuje. Evo, izvolite. I ja da takođe dodeljujem zlatnu plaketu za izuzetan doprinos i saradnju našoj produkciji. Puno vam hvala što ste svojim hitovima učinili da mi danas budemo jedna uspešna i opasna produkcija. Tako je, još puta 10. Puta 10. Puta 10. Mikrofon da vas čujemo. Rekao sam čovjek. A, puta 10. Zorice, kako je bilo družiti se i kako vam je družiti se sa nama? Pa ja ću pre nego što kažem kako mi je bilo da se družim sa vama, reći da ste vi pola od mene, znači ja ove godine proslavljam 50 godina Bravo! Diskografije. Bravo, čestitamo. Ali diskografije. Diskografije, e, da. To je. A vama želim da stignete taj jubilej. Hvala. I da dođu neke nove nade kojima će, koje će Grand da iznedri kroz svoje formate i emisije, a meni je bilo zabavno sve dok nisu rekli da im ne trebam više. Nikada vi niste trebali da nam ne trebate, uvek nam trebate i jako vas volimo. Hvala. Miroljub će uzeti vašu zlatnu plaketu i krenuti sa Sinišom i sa mnom, a mi ćemo se podsjetiti van vremenskog hita. Koji je na našem festivalu osvojio drugo mesto, što mu dođe prvo. Što mu dođe prvo. Zorica Brunclik, samo Zorica za vas. Zorica Brunclik za vas, izvolite. Miroljub Anđelović komponovao. Zorica Đuđić napisala tekst i aranžman Kemeš.
ti, kome bih decu rodila, zbog koga sam rat sa svima vodila. Ti, ti si me lako izdao, za šaku strasti prodao. A zašto to tvoja ne vero? A zašto to tvoja zakletvo? A zašto to tvoja ne vero? A zašto to moja zakletva? Kim bih drnje gazila, koga sam ja ko dete pazila. Ti, ti si mi dušu uzeo, lagao mene, a drugu voleo. A zašto to tvoja nevero? A zašto to tvoja zakletvo? A zašto to tvoja nevero? A zašto to moja zakletva? Bravo! Zorica Truclik! Ja malo kasnim, morala sam da plešem. Bravo. U pozadini. Zorice, puno vam hvala. Ostanite još malo s nama. Da. Zorice, ova pesma, kada je pobedila, to ja mislim, to je grmelo svuda, bukvalno za jedno grmi veče. Grmi danas. I danas. Grmi, jeste, grmi. Neka grmi i neka seva. Hvala, Zorice. Hvala, Mirko još čeka tamo. A evo, Zorice reče da bi bilo lepo da u narednih 50 godina Gram produkcije u svojim formatima iznedri neka dobra, poznata i popularna imena. Mi svoje takmičenje imamo. Tako je. Na to takmičenje se jako ponosni. Imamo puno pobednika i hajde da se u narednom prilogu podsjetimo prvog dela naših pobednika takmičenja Zvezde Granda. Pobednike, Branislav ciklusa za Zvezde Granda! Za Zvezde Granda! Je! Kandidat pod rednim brojem 7, Stefan Petrušić! Pobednik sa 73.193 glasa je kandidat pod rednim brojem! Rednim brojem! Jedan Darko Martinović!
pobednike! Pobednike! Mirza Selimović! Sa najubedljivim brojem glasova je kandidat sa brojem 6, Haris Perković! Veliki aplauz za sve ovo! I ovo, ovo zaista... je samo prvi deo Siki, jel tako? Tačno. Ovo zaista budi jednu veliku emociju i sve kako je ovo nastajalo. Ali Vesna, ništa ovo ne bi moglo bez našeg čarobnjaka. Bez našeg čarobnjaka ništa ovo ne bi bilo da Saša Popović jednog dana nije rekao: Breno, ajmo ti i ja da napravimo svoju produkciju. Tako je. I ajmo mi sad kod Saše Popovića direktno na Bežanijsku kosu da mu poželimo dobar dan i da čujemo šta on ima da kaže 25 godina kasnije. Dobar dan svim gledalcima Zvezde Granda specijala i naravno gledalcima televizije Pink. Pa evo da kažemo, a ja da ponovim, da zaista sam srećan i zadovoljan što smo dočekali punih 25 godina da traje Gram produkcija. Pre 25, odnosno 26 godina, kad smo Brena i ja to otvarali, nismo mogli ni da sanjamo da će te 98. godine u oktobru mesecu, kad smo registrovali u stvari grant, da ćemo dočekati ovu 2024. godinu. Ja sam imao tu neku ideju da to bude neki veliki studio sa publikom, sa show programom i tako dalje. I onda sam se sa Željkom Mitrovićem dogovorio da napravimo na televiziji Pink nekoliko emisija pod nazivom Gram produkcija, odnosno kao firma Gram produkcija, pod nazivom Gram show, Gram parada, Zvezdano nebo, Narod pita, kasnije naravno i Zvezde Granda, i poslednja od svih emisija je Nikad nije kasno. Mi smo tog 3. decembra 1998. godine počeli sa emitovanjem prve emisije iz studija Braće Stamenković ovde u Beogradu. I to je bio, posle onog RTS-ovog najvećeg studija, naravno, najlepši studio u Srbiji, kod nas i u regionu, moram da kažem. Mi smo ga zaista opremili jako lepo, napravili nove scenografije, osmislili kako ćemo to da ide i tako smo krenuli. Međutim, imali smo jednu veliku nesreću da krajem 99. godine jednostavno nam se taj studio zapalio i onda smo nekih 4-5 meseci morali i da zaustavimo snimanje da bi 2000. godine u aprilu mesecu krenuli iz ovog studija u Aveli filmu. Sećam se, u to vreme smo imali zaista velike bardove kad su u pitanju voditelji. Tu je bio Tozovac, pa je onda bio Čobi, pa je bio Mića Minimax, bila je Dragana Katić, Tamara Raonić, Suzana Mančić i ja sam nešto vodio i tako dalje, da bi 2004. godine počeli sa novim formatom, a to su Zvezde Granda, koje evo i dan danas zajedno sa svim ovim našim emisijama naravno obaraju rekorde kad je u pitanju gledanost. 2015. godine napravili smo, Žika je pokrenuo u okviru Gram produkcije i Nikad nije kasno emisija, koja zaista je jedan divan format i koji evo već koju 8-9. Godinu je takođe zaživao. Tako da jednostavno sve te emisije koje smo pravili, pravili smo ne da budu za jednu sezonu, nego da budu emitovane i prikazivane, ne znam, 3, 4, 5 ili 10 godina. Zvezde Granda su počele 2004. sad je 2024. godina, znači punih 20 godina. Dođi pomogu ovamo, ajde i ti. Evo ga. Šteta što ne zna da peva, mislim. I njega bi stavili u Zvezde Granda. Možda napravimo neku emisiju za životinje. Da,
Tako da mislim da će i Zvezde Granda i Nikad nije kasno i Zvezde Granda specijala, eto i Praktična žena, umeđu vremenu emisija koju smo napravili, koja je zaista jedna divna i lepa emisija. Tako da se Granda uvek trudio da ima nešto novo, da ima nešto što će publika zaista voleti i što će trajati i trajati. I ja mislim da, Boga mi, trajemo i trajemo. Jeste, ovaj aplauz upućen Saši Popoviću ide apsolutno zasluženo. Tako je, ispred svih zaposlenih u Grandu. Saša, veliko vam hvala. Tako je, veliko hvala Saši Popoviću što nas je pre 25 godina okupio. Da, hvala i svim kolegama koji su tog dana bili sa Sašom. Da. Dejana Miluk, na primer, njegova sekretarica, ličnija i žena koja brine o svima nama. Da ne govorimo o Zoranu Kuzmanoviću Munji koji nas trenutno fotografiše i slika. Velja Žujović i još mnogo naših kolega koji su tu svakog dana sa nama, a koje vi ne vidite. Ali jednog dana bi mogli da napravimo neku emisiju o njima, yes, da vide specijal. Kakvi su to heroji. E, sad idemo, Vesna, na ono što si najavila malo pre, to je drugi deo. Tako je. Naše Zvezde Granda, naši pobednici, emisija koja obara apsolutno rekorde gledanosti već od 2004. Znači punih 20 godina. Pa da vidimo ko je to još pobedio, odnosno da se podsjetimo kako je to izgledalo. Pobedio je kandidat sa rednim brojem 6! Pobednik sezone 2017-2018 najgledanije show program u regionu Zvezde Granda je Ani Đušić! U 21. godinu je kandidat pod rednim brojem, 13. Pobedio je kandidat sa rednim brojem Pobednik za 2023. godinu je Slavica Angelova! Mladi ljudi, umetnici i buduće velike zvezde. Tako je, a čim vidite ovde zlatnu plaketu, znači dolazi nam neko od pevača, a to nije bilo ko. Jedna od najvećih zvezda Jugoslavije, Neda Ukraden! I gdje god bio, gdje god te život vodio, žalim to što za mene se nisi rodio. I gdje god bio, bila ćeš mene. Dobar dan, Edo. Divno vas je videti. Kako se osjećate 25 godina kasnije u Grand produkciji? Se osjećate nekako lepo? Sve mlađe i mlađe. Sve mlađe i tako izgledate. Tako izgleda sve mlađe i mlađe. Jeste, vi ste
ovu priliku zapravo koristimo da vam dodelimo ovu zlatnu plaketu, Izvolite, Nedo, i da vam se zahvalimo i da iskoristim za sve. Još jednu priliku. Da, još ja mogu ja, gospodin, jedno, hajde. Da vam se zahvalimo za sve što ste učinili za našu produkciju, za sve divne pesme koje ste nam otpavili i koje će ostati za neke generacije koje nam tek dolaze. Pa vidi, ja sam neko ko zaista dugo peva, ima jednu bogatu karijeru, ali bogatu saradnju sa raznim diskokućama, produkcijskim kućama, televizijama i tako dalje. I mogu da kažem da je, naravno, najveće tiraže i najpopularnije pesme sam snimila za neke druge disko kuće, ali saradnja sa Grand produkcijom je svakako jedno posebno poglavlje u mom životu, u mom radu, i mislim da su pesme koje smo zajedno izneli na neki način, da su ostale, evo, traju 20 i više godina. Da mi traju. I to je bio jedno posebno poglavlje, jedna potpuno nova Neda, i drago mi da sam to podelila upravo sa ovom produkcijom. Pa evo i ova pesma Gdje god bio i mnoge druge. Mnoge druge. Ali to je sve zbog toga što vi ipak niste bilo ko, je li tako? Nisam ti ja baš bilo ko. Nisam ti ja Nedo, baš bilo ko. Izvolite, Nedo. Da mi pričaš, da sve sam tebi, da sve preuveličaš, o, nisam ti ja baš bilo ko. Nije mi dosta da me moliš, kada griješiš da se kuneš da me voliš, o, nisam ti ja baš bilo ko. Jer ona naivna djevojčica, odavno žena je postala, potruditi da bi ostala. Ne treba meni samo zlato sjajni dijamanti i neko skupe darove da lako plati. Hoću luda iznenađenja, nekoga ko me voli bez ograničenja. Što je drago srcu mome da mi radi i ne razmišlja o tome. Hoću sve to skupa ja sam, baš me briga, znam da to zaslužila sam. Nisam ti ja baš bilo ko. Nije mi dosta da se čaješ, da kad te dugo nema sve od sebe daješ, o, nisam ti ja baš bilo ko. Jer ona naivna djevojčica, odavno žena je postala, i morat ćeš se potruditi da bi ostala. Ograničenja, što je drago srcu mome,
Kako vam dobro stoji ova scena, Nedo? Hvala od srca i bilo mi je zaista zadovoljstvo. Znaš, divno je dočekati tako neke jubileje, pogotovo ako si još uvijek i dušom i srcem i na sceni i sa publikom i sa novim pesmama. A evo, bit će uskoro prilike, pa ćemo i nove pesme, ako Bog da promovi sad. A do tada želim vam mnogo, mnogo uspjeha, još veću gledanost i naravno da su nam živi i zdravi ovi naši gledalci. Hvala, draga Nedo. Hvala. Hvala puno, Nedo. Hvala. Kako je lepo kad ovako zvezde dobiju tretman na ovako velikoj sceni, pa to izgleda perfektno. Sve zvezdano kod nas. Sve zvezdano, ali, Vesna, kao i uvek. Ali, Vesna, da li se ti sećaš, sigurno se sećaš da pitamo publiku, festivala Grandovi? Ja. Wow, koliko je to bilo lepo. Hitovi, scenografije. Scena. Savršeno je bilo. Vesna, a da se podsjetimo? Da se podsjetimo. Ajde. Beki, vreme je da čujemo najpesmu našeg prvog MB Grand festivala. Niko i neko i Dejan Matić. Hvala. Izvoli. Što me sada tražiš pored njih toliko? Gde si bila kad sam bio niko? Kako da ti verujem sada kad sam neko? Pa da s tobom delim ono što sam stekao. Ovog mi proleća za noću venut ćeš, rukama, nogama kopat ćeš, grebat ćeš. I znam uslediće hiljadu poruka, a broj promenit ću, ne dam ti oduška. Sad ostani i ne idi, jer znam da ćeš da zažališ kad kažeš kraj, a da tako ne misliš. U tebe me ne diraj, sve drugo slobodno me pitaj, već dugo ne znam da zamenim te, u srcu da poparim te. U godini dan što te na izboru poželim svaku noć i kad nisi moja ti, lepo sanje ljubavi. Ne znam koliko njih za tobom uzdiše, ali jedno znam ko te voli najviše. I kada ovako pogledam ovaj prilog, zapravo vidimo koliko je hitova iznedrio Grand Festival, i to ne jedan, nego na svim festivalima su se uvek pojavljivale pesme. Imali ste prilike da čujete neke iz Grand Showa, neke sa samog festivala, ali svakako su svi vanvremenski hitovi. Tako je. Ali, kada smo takođe spremali ovu emisiju i ušli u arhivu, znate šta, uvek smo se onako rado prisetili... Znate estradne. Čega? Estradne škole! Idemo! Au, ali se proka promenio. Tišina tamo, sedi dole. Silons. Božur, deco. Profesorka, nismo vam doneli nikakvo cveće, a nismo ni znali da volite božure. Kakvi božuri i šta vam je? Rekog božur, dobar dan. Izvinite, profesorice, ali na kom jeziku je božur dobar dan? Ama bre, na francuskom. Od danas vam ja predajem francuski. Je li jasno? Tišina! Ovde sam ja, profesor, i mene morate da slušate. A ti u prvoj klupi, kako se zoveš? Ja sam Domić. Ha, vidim da si elegantno popunjen. A jel voliš ti da jedeš? Pa volim, profesorka, volim. Dobro. Da čujem kako se na francuskom kaže ona se najela. Ala se prozdrnula. Što je bilo, što jurite pre? Jo? Dolaze ove dve. O kakve profesorke, dolazi lično direktor škole. Nadrljali smo. Izgleda mi ljut kao ris. Čekajte.
ne žure? Ja, druže direktore. Ko fali? Samo Bane Mujićević. Zašto kasnite, Mujićeviću? Izvinite, slučajno. Slučajno. Već su meni rekla profesorke da mi se stalno dešava. Pa vidite, direktore, na uglu kod škole stoji znak na kome piše uspori škola i ja uvek usporim i zakasnem. Izvinite. Na mesto! Koga se ja ličim? Kristofore, da vam kažem, mene je na ovo mesto postojilo ministarstvo prosvete i obrazovanja. Ovo je eksperimentalno odeljenje. Ja moram da se vedem red. Budemo kulturni i obrazovani. Jer ja imam iskustva i tamo i vam. To vas molim da dobro sarađujemo. Je li to u redu? U redu! Ma fantastični, je li tako, publiko? Ovo je ludi. Fantastična estradna škola. Ja mislim da trajemo 6 sati da bi imali toliko priloga koliko je emisija zapravo Gram produkcije iznedrila. Mnogo, mnogo bogata arhiva, mnogo interesantni prilozi, ali ovako. Saša Popović se uključio iz svog doma, a ona je sa nama. Suzana Jovanović! Oči, oči, tvoje oči, kao sanje visri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, moju duši mira ne daju. Oči, oči, tvoje oči, kao sanje visri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, moju duši mira ne daju. Bravo, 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 Suzana, Suzana, dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, dragi moji voditelji, bolje vas našla. Suzana, čestitam ti 25 godina Gram produkcije. Jao Bože, je li ima toliko? Pohvalno toliko. Toliko. I da se pohvalimo 10 godina Gram televizije. Hvala puno i mnogo mi je drago što sam deo baš ove produkcije, baš Gram produkcije, koja, eto, uspešno, hvala dragom Bogu, traje 25 godina i 10 godina Gram televizije. Tako je. Tako. A sad mi smo Sašu Popovića, našeg direktora, uključili. Siniša mu se u ime svih nas javno zahvalio, a mi se zahvaljujemo i tebi, jer kažu, iza svakog uspešnog muškarca stoji još uspešnija žena. Pa tako kažu ljudi, ja mislim da sam ja to dokazala. Jesi, Boga mi jesi. Evo ovako, ovde je zlatna plaketa Gram produkcije, izvolite. Hvala. Zahvaljujemo ti se na lojalnosti. Hvala. Iako si ti supruga našeg direktora bivšeg, mi se tebi zahvaljujemo, jer kad god bi je bilo stani pani, mi zovemo Suzanu. Suzana, je li Saša ljut? Nije, nije, sve je u redu, nastavite sa radom. Kafica, sokić, ujutro, doručak u krevetu, sve je u redu. I tako Suzana nas spasi kad mi nešto zabrljamo ili ne bude onako kako je Saša Popović zamislio. Sad nešto što je vaskrslo i što je postalo toliki hit, Suzana, kao da si snimila pre možda godinu dana. Koja pesma? Plavuša. Plavuša, znala sam. Prvo je bila ova Oči, oči, a sad Plavuša. Mnogo mi je drago što evo sad nove generacije, neka nova deca, nova lica pevaju pesmu, a znači da je kvalitet pogođen i da smo nešto dobro uradili. Ti si snimila i spot, uskoro se očekuje nova pesma. Uskoro. Ali do tada slušamo Plavušu i Suzanu Jovanović. Hvala. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša, koju ćeš da lako kupiš za par minđuša. Nisam to što misliš, samo jedna plavuša, kako samo možeš tako, delit će ti duša.
inače, ovo je, boga mi, odlično. Suzana, poljubac jedan. I od mene, mora. Pozdravi nam bivšeg direktora. Pozdravi ga puno. Hoću, hvala. Suzana Jovanović. Tako je. E, ali već kad smo kod smeha, sada, i kad smo malo pogrešili, što je normalno, idemo na nešto što je obeležilo isto Grand produkciju, ali tako, Vesna? Tako je. Idemo na naš čuveni kabare. Dobro večer. Dobro večer. Vi ste? Ja sam Tanja Savić, dolazim iz Radnica, pored Smedera. Dobro. Jel imate tremu? Imam jako veliku tremu. Dobro. A šta ćete pevati? Pevaću od Jane Šta će ti pevačica. Dobro. Izvolite. Hvala. Još večeras u ovom sam gradu, pevam za sve dobre ljude. Dolari, barke, vire, tvire, ko se još tako udvara, gili, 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 jocku, vevara, gili, jocku, vevara, gili, jocku, vevara, njeg dinara. Mislim, ja kad sam se udala, mislim, poslala sam samo pevačice s kojima razgovara, mislim, to su bile samo, mislim, Dara Bubabara, ni više ni jedna. Sad bolje vas tišina gazdarica grada priča. Saša je sad debitan, ti si sad pomoćnik. Pa ja sam se porađala u Americi, znate šta? Show business, papiri, to američko državljanstvo. Zato što je da kad sam se porađala, ja sam se šetala robnom kućom i kupovala sam tako neke stvari. I ja tako šetam i ono nastanu trudovi. A ja vičem... I brže bolje se uvatim za gelender. I viče, Bobane, Bobane. A Boban već otišao u hospital, već otišao. A ja brže bolje otišla odmah tako neke prodavačice i kažem help me, help me. Planovi su mi veliki. Mislim, ja toliko hoću da ulažem u biznis. Boba neće, Boba samo jede pljeskavice, jede. Smo jako voleli, a ono što vi takođe obožavate subotom uveče jesu Zvezde Granda i naš fantastični žiri. Ali kad se malo vratimo unazad, 20 godina, bilo je mnogo, mnogo poznatih imena iz sfera javnog života koji su bili članovi našeg žirija. Pa hajde da se podsjetimo samo nekih. Ja mislim da je u redu pjevat na privatnim zabavama. Jel' ko može pjevat na privatnim zabavama, može pjevat bilo gdje. Najteže je pjevat, u stvari, za mali krug ljudi. Još si mlad, trebaš naći neki svoj stil. Ali glasa imaš i za tebe jednostavno nema frke. Ovi pjevači ovde nisu studenti koji polažu solo pjevanje pred komisijom na muzičkoj akademiji da bi pjevali u kolarcu. Nego to su mladići koji će da nastave karijeru u kafani, klubu i na splavu. Broj 8, Aleksandra Prijović. Očigledno pravi profesionalac. To se čuje. Iako je jako mlada, svega 16 godina, ali mislim da će on je biti nešto. Žao mi je što si prehlađena, ali imaš vremena, mislim, i da ozdraviš i da još poboljša svoje pevanje. Mislim da je ono život pred tobom i sigurno dobra karijera. Zajdi pomrači se. Zajdi pomrači se. Yeah.
sam lepo rekao. Ivicu u Grand produkciju biće veliko pojačanje. Ako peva zlo ne misli, a naravno, naravno, bolje bi bilo od nekih političara da neki pevaju nego što vode ovu državu. Da, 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 sjajni tekstopisci, muzičari, političari, sve to Vesna u žiriju Zvezda Granda. Sve to u žiriju Zvezda Granda i upravo tako ko peva zlo ne misli, a mi smo to pokazali svih ovih godina za nama. Tako je, a sada, iza svakog ugla, vreba ko? Dragan Kojić Keva! Dobroveče svima, pozdrav. Dobar dan, evo, podsjetili smo se žirija Zvezda Granda, a boga mi i ti sada, dok si menjao našu Anu Bekutu, pokazao si se kao odličan član žirija. Zahvaljujem se publici, pre svega, naravno, svim mojim dragim kolegama i Grand produkcije. Jeste, ali kakav si tekstopisac, pa to je čudo. Dođe to ponekad onako kao inspiracija, a inspiracija su, bravo, upravo publika, upravo dobri prijatelji, dobra energija koja nas je spojila i ko zna šta će još, imam još ludih ideja, mislim ludih poznačna navoda. Kepo, voliš zlato? Ne, evo kao što vidiš. Ne voliš? Pa onda evo ti, zlata plaketa Draganu Kojiću Kevi. Pa izvoli. Kevo, zlata plaketa, šta piše tu? 25 godina Grand produkcije. Mnogo si odmakao, ne vidiš dobro. 10 godina Grand televizije. Ljudi, pa to su prave vizije. Aplauz! Tako je, za uspješnu saradnju i divno prijateljstvo. Zahvaljujem se Grand produkciji, United Media, naravno, i direktoru Goranu Šljiviću. Jedan pozdrav za sve njih. Tu sam da sarađujemo, kao što smo uvek, pa nek bude sledećih 25, a još 25, i neka živi pesma i da smo svi živi i zdravi. Tako je. Živela pesma! A ti do tada zapali pola grada. Zapalit ću pola grada. Idemo! Zapalit ću pola grada, odeš li od mene sada? Ne daj da mi duša strada i ne idi nikada. Uzalud me tešite i vino mi nudite, dobri moji drugovi, nema meni uteke. Uzalud me tešite. Zapali
Bajiću pola grada, odeš li od mene sada? Puno ti hvala. Radujemo se svim našim budućim susretima i emisijama. Tu smo da širimo ljubav i da ne razmišljamo da li će da se vrati. Samo volite i ljubite i to je moja poruka svima. Izvoli Kebo. Hvala ti puno. Hvala ti puno. A znate da ovako polako se približavamo kraju i da je Siniša i ja sve vreme kroz ovu emisiju smo spominjali ljude, videli ste ih u nekim emisijama, u nekim prilozima našim, koji nažalost više nisu sa nama, a koji su bili deo ove produkcije i koji mi jako volimo. Tako je. I veliko im hvala. Veliko im hvala, da ih pogledamo. Otkad te nema, ja nemam sna. I svaki dan je ko godina, ma samo da si sa mnom na ovih sve. Jer i kad me varaš, ti me varaš najbolje. Ali tam vozi, vozi, vozi ne staje. Ode se čak i voda prodaje. Ode se niko još ne predaje. Ali tam vozi, vozi, vozi ne staje. A sada, dragi gledalci, ovako. Nju kada pomenemo, odmah se veže za Grant. Nego šta, ovde je nastala, zvezda Granda, nekako je ona, pa nekako pravi primerak zvezda jeste. Granda. Rada Manojlović! Nikada više, ni takve ljubavi, ni takve izdaje. Posle tebe ništa ne može da traje. I sve se briše, sve je novo, samo duga istraje. Dobrodošla. Hvala najlepše, bolje vas našla. Pozdrav za veselu publiku i kako je divan studio, kako je divna scena. 25 godina. Zaslužujemo. Zvezde zaslužuju zvezde. Tačno. Rado, ova scena, početak tvog estradnog puta, jel sad nema treme ili ima i uvek malo te neke odgovornosti? Ja, ovo nije trema, ovo je neverica.
da je 25 godina. Koliko je prošlo? Da. Pa, 25 godina od Granda, je li tako? Od mog takmičenja. Ako računamo to prvo, 2003. četvrte... Dakle, 20 godina. 20 godina, da. Rado, ali ti se ne menjaš. Rekoh ja, pravi primerak, ali onaj zgodni, ženski, dobri, veseli primerak. Zlato na zlato. Grand produkcija ti dodeljuje zlatnu plaketu. Izvoli. Zlatna plaketa za lojalnost, za prijateljstvo, za sve ove godine. Hvala ti puno što promovišeš Grand produkciju na najbolji mogući način. Bože, gospode. Ovo je san bio cele moje porodice da budem na ovoj sceni i ne mogu da verujem da sam 20 godina kasnije i dalje tu. Ja, bravo! Bravo za Radu i mi nećemo mnogo da pričamo. A nije ti hladno? Da peva. Ti nije hladno? Ma kakvi, vidiš kako smo... 10 ispod nule! 10 ispod nule i Rada Manojlović! Može, hvala. En esta noche de frío... Y un invierno sexual. ¡Vámonos, vámonos! ¡Caribe! ¡Vámonos, vámonos! Veče ledeno i snažno veje, oko nas belo sveje. Dobro znam da ne podnosiš tu klimu. Svoj mi kaput ipak nudiš, ja te odbijem, a ti se buniš, kao da ne znaš da sam imuna na zimu. Deset ispod nule na polju, a skinula bi svoju košulju, zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi, ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj. Samo mi sebe daj. Vamos pa' Caribe! Oh, oh. Ay, que te quiero, que te tengo dentro de mí. Eres todo mi consuelo y que me quema mi corazón. Solo para mí, solo para mí. Sada te prazne priče, srce mi kroz grudi viče, samo za tebe ovde ima mesta. Zagrli me i samo čudi, i pozovi nam taksi žuti, vodi me kod sebe, dragi, s mesta. Deset ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju, zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi, ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj, samo mi sebe daj. Si yo te cuido tanto, yo no sé qué voy a hacer, eres todo para mí. Ámame, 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 oh! Deset ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju, zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi, ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj. Deset ispod nule na polju, a skinula bih svoju košulju, zima, zima, meni leto je, kada sam uz tebe. Crveni su tvoji obrazi, hladan vetar još ne prolazi, ma greće te moje telo, znaj, baš kao rumi čaj, samo mi sebe daj. Ništa bez Rade, Rado, izvoli svoju nagradu. Hvala ti puno i još jednom ispratimo aplauzom Radu Manojlović. I čekamo te s novim albumom i čekamo te da promovišemo dalje tvoje pesme. Izvoli Rado, hvala ti najlepše. Hvala lepo. A vi, poštovani gledalci, polako emisiju privodimo kraju. Tako je. I što bi rekli, ko će kome, ako neće svoj svome. Ja, Vesni Milanović, dodelujem nagradu Grand produkcije i zlatnu plaketu. Izvoli, Vesna! Jo, Siki, puno ti hvala. Čekaj da pogledam što ovde piše. Fantastično. Ali to ne je sve, jer i ja dodeljujem zlatnu plaketu svom kolegi Siniši Mediću. Izvoli, Siniša! Hvala ti puno što si svi ovih godina sa nama. Da se slikamo. Da se slikamo, da se vidi. Izvolite. Tako je. Ovo smo mi i naše zlatne plakete. Tako je.
Poštovani gledalci, puno vam hvala, ne samo na ovoj emisiji, nego hvala vam za svih ovih 25 godina koliko nam poklanjate poverenje. Mi se zaista trudimo da u vaše domove donesemo vedrinu, da afirmišemo ljubav, lepu emociju i da se vi samo volite i da budete zdravi i srećni. Tako je. Neka budemo i dalje vaš izbor. Grand Produkcija će se truditi da bude najbolja. Hvala, draga publiko. Hvala, dragi gledalci. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno i svako dobro. Svako dobro. Vidimo se sledeće nedelje.